Zašto smo danas ovde? Vrlo je prosto i jednostavno. Radi se o tome da sam na 25. maju, zapravo to je bila moja želja, poželjela sam da posadim drvored japanske trešnje. Da bude nešto u Beogradu blizu gde ću sutra moći da se prošetam sa svojom decom i pokažem im krošnje koje će sutra biti prelepe. Naša je želja da ulažemo i da podstičemo zelene investicije. Naša misija je čista, zdravija i lepša Srbija. I samo zajedno možemo da sačuvamo našu prirodu, da sačuvamo našu životnu sredinu za generacije koje dolaze. Kao i ovo drvo, stabilno, sigurno, Srbija raste i ide u visine. Dela govore da možemo da ispunimo naše snove, jer zajedno možemo sve. Gde sad je u pitanju 17 stabala, ali i jedno stablo kada se posadi je već neki pomak ka izlečenju naše planete i zaista kao pojedinci možemo da promenimo stvari, a zajedno pa tek možemo sve. Kad dela govore, reči su suvišne.